Jao, zašto mi se opet nije posrećilo? Dobro, mini Happy Meal. Sad ćemo da vidimo šta je unutra. Dakle, ovo je sićušni krompir. Kako divno. Nije loše. Joj, zaboravila sam da sklonim pakovanje. Fuj. Dobro, šta ima još? Oho, pa to je hamburger. Baš lepo izgleda. Sad ću i tebe da probam, druže. Uopšte nije loše. A gdje je igračka? Opa, evo je. To je mali popit. Jedva čekam da se poigram sa njim. 1, 2. U stvari, to je baš dosadno. Dobro, Quentine, sad ti. Da, spreman sam. Hajde da vidimo. Da, to je hamburger i pomfrit. I jedno i drugo miriše nevjerovatno. Oh da, kakav ukus. Prepoznaću ga iz 1000 mogućih. A evo je igračka. Popit obične veličine. Spreman sam da ga pritiskam dok se ne pojave ruke u njemu. Jao, tako se i desilo. Kakva šteta.